Beograd želi da se kriza u Ukrajini reši mirnim putem, kaže prvi potpredsednik vlade Ivica Dačić, uz konstataciju da su i Rusija i Ukrajina naši prijatelji. Prema njegovim rečima, Srbija treba da pronađe pravi pristup, da ne bude negde između, pa da se sve svali na nas. Srbija s jedne strane ima dobre odnose sa Rusijom, ekonomske interese, prijatelji smo, a s druge strane svima nama je jasno da nam nikakav sukob sa Zapadom ne donosi dobro. Jer u tom sukobu ne možemo da pobedimo. Možemo samo da budemo pobeđeni. Dačić je uputio apel šefu Ruske države Vladimiru Putinu i ukrajinskom predsjedniku Petru Porošenku da ulože napore da se dođe do rešenja krize. Srbija ne može da sankcioniše veće i jače od sebe. Niti za nas je samo bitno da nemoj da bude kao i kad bi bio prvi svetski rat i drugi svetski rat, svi su zaboravili, na kraju ispade Srbija kriva za sve. Mi ne smemo da učestvujemo u ovom ratu. A izgleda da je to nekome cilj. Dačić je rekao da članovi vlade nisu razgovarali o pružanju podrške bivšem ministru spoljnih poslova Srbije Vuku Jeremiću za eventualnu kandidaturu za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. To ima svoje benefite, ali i rizike, ima još vremena, izjavio je Dačić.